Yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do. Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Emil, a ovo je moj kanal. Danas snimamo ponovo nešto na ovo M2 i mnogo nekih sitnica koje se tiču ove M2, ove garaže i svega što ovdje radimo. Pošto je malo opet vani zaladilo, malo nam je ladno vrijeme došlo, reći u ovoj hladnoj Njemačkoj se to vrijeme nenormalno mijenja. Znači, bude vam ljudi jedan dan 30 stupnjeva, pa vam bude drugi dan 5 stupnjeva, pa vam opet bude treći dan 25 stupnjeva i tako dalje i tako dalje. Ali da ne pričam puno o vremenu, da se prebacimo šta se dešavalo u protekli par tjedana, pošto se nisam javljao i pošto jednostavno nekako nisam imao ni snage ni volje. Znate ljudi, kad krenete u ove šihte i da radite u šihtama, budete stvoreni, budete nikakvi, ni naspavan, budete ko vampir. Ali dobro, da pređemo na stvar. Dešavalo su se neke stvari na E90 jedinici, odnosno nisu se desile, pokušale su da se dese, ali se nisu desile iz razloga zato što sam ove njegove felge, jednostavno njegove ove ljetne, ovo je neki Stalin 225 ili ne znam nešto tako slično, manje više, nemojte me držati za riječ, uglavnom vidite ovdje da fali četvrta felga. Još kad sam ja kupio taj auto, ta jedna četvrta felga nije ona već, guma je izduvljavala. Znači ja svaki put kada je napumpam, ona je izduvljavala. To je bila zadnja lijeva na E90 jedinici. Pokazat ću vam sad. Ja sam rekao, ajde, da vidim šta je s nje, napuo sam je ovo ono, stavio znači da vidim šta je, vidim ona izduvlja. Sad rekao, gdje izduvlja? Ja sam je potopio u vodu, vidio i onda sam vidio da ovako oko ruba je bila puštala zrak. I onda, šta sam uradio? Vidim da pušta zrak, pokušao sam prvo da očistim VD, ja sam na špricu unutra, rekao možda nije očišćena ova površina gdje je nalegla ova guma, možda nije ona očišćena i pa zato možda pušta zrak. Ali nije, ja sam odnio kod jednog vamo čovjeka, našao sam preko interneta, čak mi to znači sam skinio gumu, da vidimo šta je, da očistimo, kad sam imao šta da vidim. Znači, felga je bila očopana oko ruba, znači neko nije to dobro skidao, da li je premontiravao, skidao, ovo ono, i vidi se ono kako je falio komad gume i bože moj, normalno da je guma puštala zrak tu. Ništa, ja sam to vidio, rekao normalno guma mi više nije poslužila, rekao sam čovjeku, rekao pa baci, šta ću sad s njome onda? Normalno čovjek nije imao na lageru takve druge gume, normalno mene su velike te dimenzije na ovim 19-kama što nosi ova E90 jedinica, ovo inače ove felge nisu na njemu došle, prijašnji vlasnik je nakon i kupio i ne znam, su 255, 35, 19, uglavnom ja ove felge ne vjerujem da ću više na E90 jedinici da nosim, ja ću da prodam i uzet ću sebi neke sa falcom. S falcom mi se sviđaju felge, a pošto nemam na M2 sa falcom, onda moraju biti na nekom autu falc. Zato što je falc jednostavno stara škola, a mi ljudi malo, kako bi rekao, ovi što su tam prije 95. rođeni, mi više volimo falcove. Mislim da se slažem sa većinom ovog naroda što gleda moj kanal. Ovaj auto, M2 sada u pitanju, završajmo sa E90 jedinicom, M2 je u pitanju. Šta se dešava kod M2? Jednostavno ja sam rekao već možda u prošlom ili preprošlom klipu da jednostavno da auto želim neke stvari da izmijenim. Prvo bi počeo od volana. Volan je znači, auto ima 150.000, kome nije gledao na ovom kanalu, znači ova M2 nije nova, 2016. je godina, ja mislim proizvodnja, ili 2017. tak je nešto kraj 2016. I ovaj auto, ja ne znam koliko će se vidjeti sada na ovome klipu ili na ovome videu, ali vidite ovdje, malo kad se približite, vidite ono kao bjelkavo. Sad, ja velim vama ljudi, znači ova sva auta šta su izišla tam preko 2008. 2009. Rećemo od ere E60, da ukažem ovo svjetlo naprijed, ajde ugasi se. Znači od ere E60 pa sve vam nadalje, znači od F10 kad počnemo, ja smatram da su to kvaliteta i da tu nestala i da to nije više oni stari volani, na primjer rećem kod E39, kad ja sam par imao E39, imali su bolje volane sa mnogo više kilometara nego ovaj volan. Tako da, šta sam ja odlučio? Ja sam gledao mnogo volana, znači koje morate uzeti od karbona, od onoga forged karbona, znači različiti neki koža, ovo, ono.
I na kraju kad sam razmislio, to se meni ništa ne sviđa. To je sve neko čičkanje, bla, bla, bla. I pošto ja ovdje imam karbon, ovako pravi ovaj karbon, znači nije ni lakiran, nije ni tišta, rekao meni je najbolje da uzmem možda nešto ponovo originalno. Jednostavno to ne bude načičkan Ford karbon ovdje, pa ovdje normalni karbon, pa ovdje opet lakirani karbon, pa ne znam šta je. Alcantara, mislim, svašta nešto. Tako rekao, ostaću jednostavan za početak. Ako mi šta bane možda sa vremenom nešto da tjednem, onda ću uzeti nešto specijalno. Tako da sam se ovaj puta odlučio na isti ovakav volan, nije možda totalno isti, ja ne znam da li je sad, ja mislim da je isti. Uglavnom, od Competitiona je, znači M2 Competition, doće samo ovaj, znači okolo, doće bez ovih tastija, znači bez ovih tipkija, doće samo s ovom špangom ovdje i to je to. Ja ću sve prepakovati sa svoga volana, a meni je bitno da ovaj dio ovdje, da je zdrav, da je uredan. Navodno auto koji će mi biti donator novog volana je, znači volan je samo vožnja možda 1000 km i onda je vlasnik navodno uradio neki upgrade na neki bolji volan, tako da samo 1000 km, ja sam taj volan već naručio, treba da dođe u ovoj sedmici, ja ne znam kada ću ja vama video objaviti, ali uglavnom to bi mogao biti sljedeći video, da. Tako da eto, to sam riješio. Druga stvar, da ne pričam ponovo o ovom volanu, druga stvar je, ja sam spominjao za radare ovdje, ne znam koliko se vidi, opet ćemo morati svjetlo ovo da upalimo. Evo vidite ovi radari. Znači ovaj radar što sam kupio možda prije nekoliko tjedana, mjeseci. Ja sam dobio snimao u svom jednom videu, morate pogledati, neću o njemu ništa puno pričat. Uglavnom naručio sam jedan dobar dio. Znači uvijek mi se nekako ovdje po autu, ne znam, stavim ga ovdje, pa ga stavim ovdje dole, pa ovdje neke pare budu, pa ovo, pa ono, rekao, pa dosta, više ne znam šta ću. Uvijek je to nekako neuredno izgledalo. Po dva, vi uvijek ne znate gdje se on nalazi, možda se on nalazi, tebi dođe policija, kontrola, provjere da li imaš ovo, pitaju te šta je, ti ne znaš, da se snađeš u tom trenutku, da im kažeš šta je, oni te uprovale da je to, znači, detektor radara i budeš onda da platiš kaznu. Pošto je ovo zabranjeno imati u autu. Tako da evo, ovo sam naručio i to je na magnete, ljudi, ovako stavite ovdje. To je to. I sam kad mi bilo leti policija, sam maknete ga i to je to. Odnosno, on se nalazi ove za lijepe, ima ova samolepljiva ta traketina. I to je to dobro drži. I baš on nekako i cool u noći izgleda ovako se vrti, ovo zeleno, baš ekstra. Dobro. Znači, volan smo naručili, uzeli smo ovaj magnet, ovaj što mi drži, ovo stanje, ovaj radare, ove detektore. I sad dolazimo do još jednog dijela koji ću sad da naručim, zato što sam primijetio da mi auto pravi jedan problem. Sad ne mora biti to značiti da će se riješiti problem, znači, od ovoga što ću ja sad uraditi, ali bit će mi, vidim jednostavno, po mojim nekim mjerenjima, da je taj dio već stradao, a radi se o bateriji ovog auta. Zašto bi je mijenjao? Zašto bi je mijenjao? U stvari, zato što jednostavno počeo mi auto da pravi probleme. Problem se nalazi, znači, samo na početnom dijelu kad auto ja startam, znači kad ga palim, znači on se prvo zaverda jako i upali i onda odjedan put samo padne, odjedan put ko da hoće da se ugasi. I ja sumnjam da je otišla baterija ovog automobila. Znači, njegova baterija je slaba, ja mislim. Ja sam je već mjerio, da ne bude sad, evo, ti nama prodaješ maglu, ovo, ja sam to već normalno mjerio. I baterija imala negdje oko 12 volti. I to je slabo. Znači, inače bi trebala biti napon jedne baterije otprilike u stanju mirovanja, negdje otprilike, rećemo, pa 12,3. Ja mislim, rećemo 12,3 je minimalno, do nekih tam rećemo 12,8. U mene ona ima 12, znači da padne svaki puta. Ili odcrpi nešto snagu, ali uglavnom, kako god da bilo, znači nije dobro. Ne bi trebalo da crpi ništa snagu, ali ja koliko sam vidio da je to tvornička baterija, ja ću otvoriti brzo gepek. Evo, pogledajte. Sada, ne znam koliko se vidi, ali ovo je tvornička baterija i imaju tu neke oznake koje bi ja trebao popratiti, normalno uskladiti i onda reći jednostavno, ja, imamo 12 volti, 80 amper sati, to znate šta znači, 80 znači more ampera dati u satu, 140 RC, ovo znači RC, znači rezerve capacity,
Ovo je 140 za minute. I imamo 800 vati, ja mislim da je 800 ampera, kakvi vati je, mile Boži. 800 ampera, to vam znači taj udar, koliko znači auto, znači pogotovo pri paljenju, koliko je jaka. Znači što veći ti amperi, mora jaču stvar da pokrene, znači mora se raditi o nekom autu, a mora se raditi o nekom tenku. Dobro, znači rekao sam jednostavno da treba nova baterija, nju ću sad naručiti. I da, ja sam već ovih dana bio rekao da nešto snimam i mi smo našli neki ovdje mit. Nije to bio mit, to je bilo neki skup nekih policijskih vozila, vatrogasnih, hitne pomoći i svašta nešto. I ja sam rekao, ajde idem, rekao tam da snimam, pošto nešto u okrugu se nije nešto ni dešavalo. Ništa, ja sam pokupio, rekao, familiju, ovo ono, rekao, ajde idemo da vidimo šta ima. I ništa, ja ću vam sad ubaciti ovdje nešto kratko, ne znam koliko će trajati, ali eto, pogledat ćemo zajedno. Wie man hier sieht, wird die Spornscheibe nicht getrennt. Ich habe es gerade auch schon mal erwähnt. Die Spornscheibe besteht aus Kunstglas und kann nicht einfach getrennt werden. Man muss also komplett rausgelegt. Eto, da smo ranije došli, mogli smo samo vidjeti prezentaciju i vozila šta je bilo ovdje, ali pošto smo malo kasnije došli, točnije u 2 sata, ona je došla ovdje dio gdje su ovdje komadali ovaj jedan auto što sam vam sad snimao, kao prezentirali su kako da tu spašavaju putnike iz auta. Ovdje imamo još par nekih vatrogasnih nekih vozila, imamo ove kola hitne pomoći, ali policijska ne vidim nigdje. Možda policijska neđe tam na kraju da su. Možda i ne smije. Ne znam. Evo neka balonda. Zapravo i nije bilo nešto mnogo da se snima, ali eto, kako sam najavio, pio uvod, mislim kako sam ja pročitao na organizaciji da će to biti nešto malo više. Ali evo ga, nismo bili par vozila. Doslovno ova vozila možete vidjeti negdje uz put. Tako da ovo nešto danas nije ni bilo posebno. Imamo ovdje još neki par štandova. I eto, to bi nešto ukratko bilo to. Evo nešto ljudi što nas zanima. Neki ovdje par auto se prodaje. Ja mislim da je ovo macan. Dobro, ne je bilo macan, ne je bilo makan. Tajkan. Tajkan? Tajkan je. Mislim koliko se vidi unutra. Pa dobro nije nešto ni skup, samo 63.000 eura. Elektro. A? Elektro je ovo. To je elektro, ja. Onda ništa, nula. Piše elektro. 0 pojena. Mi stoji. Slabo, elektro nikom ne stoji. Te mikrovalne. Jedan Volvo, dizelaš, ništa specifično i ovo je jedan elektro, još jedan elektro. Ovo je Nissan. Ovo nešto meni liči na onog Leafa. Neka Aria Evolve 44.000 eura. 306 konja. Eto, ja mislim da je najzanimljivije, znači u ovom dijelu ovoga videa je bilo ovo što sam sad prikazao. A ne ono što, ona vatrogasna vozila što sam prikazao, mogao sam i svađe snimati, eto. Čak sam se rastužio dok sam snimao, rekao šta je ovo ljudi, što sam počeo za kanal snimati, ali dobro, ajde malo da iziđe se iz kuća, se snimi šta, jer već 2 sedmice nisam ništa izbacivo. Ujedno nikad nismo ni bili u ovom gradu, da kažem malo ovak Pjehe, da smo hodali. Nakono, njihovi gradovi, rećemo po 10.000 ovih stanovnika izgledaju ono, kako bi rekao, grandiozno, velike su to građevine. Pogledajte koliko je to građevina. Kad sad stanete ovdje, ko da ste ne znam gdje je. Se to lijepo uredno, njihovi trgovi. Njemačka mi se baš po tome sviđa, što je nekako velika sprema Austrije. Jedan put jedan video napraviti na temu. Kakve su razlike između Njemačke i Austrije, ali uglavnom meni se Njemačka više sviđa i bit ću konkretan u tom jednom videu kad budem to snimao da napravim baš točno što mi se sviđa, što mi se ne sviđa, koje su prednosti i mane jedne i druge države, tako da morat ću i za to odvojiti jednom vremena. Ljudi vidite on tam gore, kakva gnjezdurina je. To 3 komada imaju i vam ima jedno. Jednoga rodo. Roda ili rodo, koga zna. Valja opati ispod pa da vidi ja šta visi.
I eto, tak je to bilo tamo, ništa specijalno, nešto su tam ljudi sjekli, neko auto, ovo ono, a ja sam zaključio da svi moji videi jednostavno imaju neku slabu kvalitetu dok ja pričam. O čemu se radi točno? A radi se jednostavno, kad ja u svu kameru okrenem, znači sad prema sebi, čuje se zvuk ekstra, zato što se mikrofon nalazi na prednjoj strani. E sad, kad ja okrenem kameru, znači ovako, znači kad odemo na drugu stranu, moj glas se čuje mnogo manje. Odnosno promijeni se ta tonaža, jednostavno i visina zvuka. I jednostavno uvijek moram da uređujem u programima, da malo to podesim, da me vi bolje čujete. I šta sam ja odlučio? Odlučio sam jednostavno da kupim sebi nešto s čim ću svoj zvuk da poboljšam, a radi se o mikrofonima, znači što viđate kod svih ostalih youtubera. Radi se, odlučio sam se na marku, kako se nazove marka, DJI Mic. I to je prva ona verzija. Znači, mogu možda negdje ovdje da okačim kako će to izgledati. I ja ću to možda već da testiramo u idućem videu da vidimo kakav je razlika zvuka sve općenito. Uglavnom, eto da kažem, na to se radujem i jednostavno dešavaju se neke stvari, ali ja kažem trebam sad malo više uključiti, jednostavno da snimamo malo više, da nam bude, da se malo družimo, da nas ima više na ovom kanalu i tako da neću puno da brbljam više. Mi se vidimo brzo u nekom idućem videu, a do tada ljudi moji, veliki pozdrav!